Danas od 7 sati je počeo prijem prijava, do ovog trenutka, znači posle nekih 2 sata imamo nekih 6-7 prijava. Mislimo da će biti dovoljno prijava, novca imamo i po logici stvari interesovanje za ovaj konkurs je malo manje, zato što imamo pre svega manji obuhvat naših sugrađana koji imaju taj status, a sa druge strane na nama je da maksimalno prezentujemo i onim korisnicima koji imaju tu mogućnost da iskoriste, tako da možda nije loše reći da postoji mogućnost da oni koji ispunjavaju uslove, a nisu ostvarili taj status energetskog ugroženog kupca, mogu da završe taj postupak i da onda konkurišu kod nas. Ovaj konkurs je identičan kao i onaj veliki konkurs. Razlika je zato što nisu obuhvaćene sve mere, nisu predviđene mere upotrebe solarne energije, to je solarnih postrojenja za sanitarnu toplu vodu i solarnih elektrana, i ono što je možda najbitnije, učešće države je do 90% od vrednosti radova. Koliko je ovo fondu novca? Ovde smo odvojili 5 miliona dinara.